družite se, a vas dvoje zajedno. Dobar dan, pa parkirali smo se na isto mesto. Da. Dobro. Ali ste došli zajedno ili? Zajedno. Nismo zajedno, bre, došli, ja sam iz Beograda na Iznisa. Ali ste došli na izmirenje, očigledno. Očigledno. Da. Inače, mi se mirimo svakodnevno, da. Preko poruka. Jel da, znači u kontekstu da, ste... Da, u dobrim smo odnosima i završavamo šta je bilo, to je to. Ali ostavljate sve za sebe? Ostavljamo, naravno. Pokušat ćemo sve da rešimo sporazumno. Ovo je sada drugi postupak, ja se sad drugi put pojavljujem. Ne podnosim sud, mrzim sud još od detinjstva, tata, brat, svi na sudu non stop, ja nisam mogu to da podnesem. Ali eto, ne znam šta da obučem na sud. Da, to je osnovni problem. Da, tri puta se ko je kome odlučio prvi da oprosti, ko se kome prvi javio? Pa pošto sam ja tužio Mariju, ja sam, naravno, ja sam taj koji prašta i ona je neko ko je meni pokazivala sve vreme da ona nije to namjerno uradila, da je izluđena bila, međutim, niti sam ja kriv te noći, jer ta informacija koja je došla od druge osobe. Pored mene, ja kao voditelj sam iskoristio, mada nisam ni čuo. Ta osoba je bila maločas. Da. Niste uspeli da se sretnete. Došli smo, mi videli vas. Ne znam ko bio. I onda da ne ispadne da smo došli ovo nešto da bacujemo, otišli smo na kafu pa smo se vratili na naše suđenje. Inače, ona osoba, onaj Djedović. Da, ja neću komentarisati nikoga. Naravno. Miljana danas nije izašla na suđenje. Zašto? Miljana nije ni dobila poziv za danas. Doći će sledeći put kad bude poziv, dobila poziv na adresu zadruge. Tako da ona je želela da dođe, ali nije dobila poziv. Da li ste se Marija iskreno pokajali? Koje je sad mišljenje o Milanu? Ja Milana mnogo volim. I pre toga i posle toga i bez obzira šta god je bilo, meni je on mnogo drag. Meni je on nezamenljiv novinar. U svakom smislu. Ja ne mogu ni zadrugu, ni elitu da zamislim bez Milana. I kad smo bili u svađi i u procesu, ne u svađi, nego u tom procesu, kada nismo jedno vreme komunicirali, ja svima kojima sam trebala da kažem, ja sam rekla, bez obzira šta je bilo među nama, elita, zadruga, po mom mišljenju, je mnogo iskupila. A kako je vaše mišljenje o Marku Đedoviću, kako sam O Marku Đedoviću, znači ja u životu, rekla sam za Đedovića, za Kačavendu i ovog skraćenog, ne dao Bog da neko njima bude prijatelj. Ne dao Bog da neko bude prijatelj. Dvoličan, bezobrazan, on se meni sveti preko Miljane. On nema ništa sa njima. On je prešao, on je čak prošlog leta napisao kod advokata dopis da Miljanu želi da oslobodi Dene Tereti. Međutim, on se nešto naljuti na mene i onda preko mene, ajde ponovo ću da je. Mislim, katastrofa. Đedović je toliko bezobrazan, toliko dvoličan, toliko... Ja ne mogu da zamislim, ja znam da muškarci vole da pričaju, ali onakvu tračaru, gora od svih žena, pritom izmišlja i laži, ja sam imam sutra imam suđenje u Nišu, 26. jer ja sam njega isto tužila na osnovu ovoga što priča, a i pre toga ima suđenje... E to nismo znali, da sam. Da, ima suđenje sutra u Nišu, ja mislim da je u 12:30, 26. septembra, zbog njegovih izgovorenih reči da je moj suprug silovatelj, da sve ono što je tvrdio tada u realitiju za mog supruga, gde je i nastala svađa između mene i Milana, on je u to vreme tada bio voditelj i postavio je pitanje gde je Đedović odgovarao, tada sam ja podnela tužbu protiv njega. Tako da je njemu suđenje sutra, ne znam da li ovde dobio poziv, u svakom slučaju, ako nije... Da li će onda Milan biti svedok u tom suđenju? Ne, ja se ne bavim. Nisam ja pisala nikoga kao svedoka, nikoga nisam apsolutno pisala, tako da imam ja video snimak, pa će sudija na osnovu toga proceniti i vidjeti šta se desilo tog već. Već izmjerili, možda lovimo neke zagrade, ruku pomirenje. Može, naravno, kako da ne. To. Nikakav problem nije. Ja sam obraskren naočar, ja sam imao tu ličnu satisfakciju, ličnu želju da neko mora da odgovara za te uvrede koje sam ja te noći dobio, ni kriv, ni dužan na radnom mestu. Drugi su mi rekli da to uradim, nikakav novac nije u pitanju koji bi ja dobio. Ja jesam parnično dobio odmah taj postupak, ovo je sad krivično i ja tu odustajem od bilo kakvog dalje gonjenja.